Yeah. Imamo loše vesti za ovo dete, našu malu Danku iz Bora. Policija je uhapsila dva lica koja su, ako ja ovo dobro razumem, izvršila ubistvo male Danke i koliko sam iz ove rečenice shvatio, priznali su delo ubojice. Sad vode do mesta gde su bacili telo deteta. Imam još nešto, bato, što bi trebalo. Sve ostalo vi kažete detalje posle. Hvala policiji na velikom trudu i na velikom angažmanu. Au.